Reci mi kakva je situacija za zombije. Pomiriš me. Šta sad glumiš? Šta ležiš sad? Šta izigravaš, Pepelju? Ajde, ustani. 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 On je mislio da će da jure za njim. A nisi? Ne. Moje ponašanje je normalno, to je kurvinsko ponašanje. Super, moje kurvinsko ponašanje je završio sa mnom. Možda ideš. A on se vratio ovdje, drugo se. Ne. Eto, hoću da se zakunem sad? Hoću. Evo, kunem ti, završio sa mnom. A za kunca, šta se kuniš? Ne, od tebe da se kunem u dete neću jer nisi zaslužio. Evo, zaklala sam ti se ovako, završi sa mnom, možda izađeš. Dobro, okej. Ajde, ćemo mi završiti smo. Što ti se mi ti zove? Ja sam gledala tebe na odmah. A nisam. Što ulažeš? Ja ti čestitam, evo, čestitam. Kako mi stoji ovo? I skidam ti kap, čestitam ti. Ti si boginja, evo, ti si takva kraljica koja je uspjela to da uradi, da mene tako iznervira, da ja ne mogu tebi da opišem. Dođe jedna tako u životu koji ti vrati za sve što si radio. I ti misliš da si ti? Da. Ja bi im svim poručio, svim tim ženama, znači svim tim ženama, sve da uzmete ovakvim debilima kao što sam ja, da ih kao konje i da im posle tamo. To bi ja poručio svim ženama. Kaže, ja glupni, sam ja sve vidim, a Anita ima kurvinsko ponašanje. Da, on je gledala u Marka na svadbi. Kad? Na svadbi. Pogledala sam par puta. Ja te ne mogu da opišem kako se ja osjećam. Jako čudno. Jako... Ne znam. Svidjela sam se. Amnes je dobar. Mm. Za neke stvari. Mm. Kako da ti ne ljubomoriš? A? Pa kako da ti ne ljubomoriš? To mi reći. Niti mi smeta Marko, niti bilo šta. Meni samo smeta kad neko ima kurvinsko ponašanje. Jer samim tim meni daje za pravo taj neko, u ovom slučaju ona, da se ja ponašam onako kako ne treba. Ti si tražio pivo, tako? Međutim, ja sam saznala sasvim slučajno. Jeste, istina je da je Anita, vidjela sam u sada pogledu, dala Marku pivo, a Zola nije. To smo vidjela, smo čuvali za četvrtak. To je bilo ovako, na kraj večeri ja delim pivo sa Pecom, sa Mađerom. Pa Zola je spavao, Zola je spavao. Pa valjda ćeš svom dečku dolje pa da ima za drugi put, za sutra. Ja sam to pivo otvrlo, Adam je bito, Mete me zađao. Mađer je uzao pivo i Marko valjda meni ja odajem. Daš, ako ste vezali sa Zolom, to ne može. Znači, vas dvoje sad su vezeli isto? Pa... Ili imate male tako? Od večeras nismo više. Pa to ću ja da odlučim. Što ja neću da imam pored sebe osobu koja... Nažalost ima takvo ponašanje. Kako? Kurvinsko. Ali nisam gledala tad. Ja kad sam dala njemu... Na svadbi nisi gledala, malo prije si rekla da si gledala. Rekla sam da je normalno, da se sretno pogledi. Znači, gledala si? Nisam gledala, ali normalno ako ja pođem kao vratim, on je tu da moram da pogledam. Pa nerviraš me. Zbog čega povisim? Nerviraš me. Što se tiče piva, Sale i Marko... Čekaj da rješim ovo, prvo, sačekaj. Kaže mi ovo, tad sam isto pogledala u njega. Tad sam isto pogledala u njega, eto. Sramota me je da me neko vidi pored tebe. Sramota me je. Ja stipala sebi u čašu, Adnan Lobunski me pitala će daš meni. Rekao, neću. Peca kaže, daj meni, dao sam ti vino, šta mi je već dao. Rekao, evo ti malo, najlazi matura. E, odakle vam, daj malo meni. I Peca i ja smo dali njoj. Sale kaže, daj malo meni. Marko sad je pored njega i gleda me ovako. Da, ispoštuješ, šta ćeš. I meni ništa nije ostalo, svima sam podijelila. Razumijem, i ti imaš dobru dušu. Dobro, priti njega. Epa, kad se odlučiš da budeš meni nešto podijela, onda možemo razgovarati. Do tad više se tebom ne mogu razgovarati. A šta s tom nisam podijelila? Pa razmislim. Pa srešteš mi, ja ću ovdje sada pravim haos. Samo nećeš pravo kaos. To pravi tamo sa kim si naučila. Dobro, ali ne zanimaš me više. Dobro, vidjet ću. Ne interesuješ me. Pomjeri se od me. Neću. Rekla sam da me Marko ne interesuje, da sam se zaklala u dete. Da neću da budem sa njim, niti da imam nešto sa njim i tako da. A u ono sam ne zove što osjećaš? Pa rekla sam da mi se sviđa. Pa to nije dovoljno sviđa. Pa kako mogu da... Evo, mogu da osjećam nešto posle tri dana? Možeš. Prijaš mi, ložiš me, sve mi je top. A znam da u kom smjeru idem.
i vidim propast svoju. Ali dobro, ti pivo ne smatram ništa. Sad priznala za stolom, kad su izdala. Kada je bilo na drugu imen, kada je Marko pogled u tom momentu kada je ona drugima delila pivo. Eto, jel ti me razumeš? I to razumem za pivo, jer znam. Eto, razumeš. Cigare delili i tako, ti nisu došla, znam kako je bila situacija. Dijeli ja uvijek dijelim sve. Nikad veća ne maštine. Ma ne možeš dijeliti sa nekim. Ali dobro, u tom trenutku me dijelim sale i on sede jedan pored drugog. Dobro, ali više shvatila si da ne možeš. Tako je. Pomirili smo se. Stvarno? Da. A to što te muči... Možeš da dobiješ, ali moraš baš da se potrudiš. Pa ne, ja sam mu rekla bit će kad ja hoću i... Može biti kad ti hoćeš. Može. A ne možda bude li kad ti hoćeš, nego kad ne. Da oposrano, već je trenutak. Već mi imamo, znaš, nismo mi baš da se ne poznajemo. Samo treba bolje da se poznamo. Što bi se rekao u našem narodu, da se oznojiš. Redi da ti mene malo učiniš srećnije. Ajde. Šta misliš da je došao trenutak za to? Niš uvijek nije. A kako je traumirao od toga? Šta je ti čovječe? Kako si ti mene smrdaš, majke? Da ja tebe ne smrdaš. Šta si ti ponašao u krevetu? Beži! Sad bi te udavila. Ne znam šta bi te uradila sad u ovom trenutku. Ulebac ne jeb! Da, i zato je, zato bila počela histerisati, kako opusti se, a sam već joj pitao. Jedem lešnik. Kaže mi, gdje Zola završio s ovim? Jo, ćemo opet test da radim. Ili u tebe? Ne. Šta vas briga da vam pričam šta mi radim u krevetu? Ma ne, ovdje je bilo devojkostava tri nedelje više. Nemoj sada, nema tajni. Pa šta mi briga što radi drugi? Kaži mi kako je bilo. Dobro je bilo. Si zadovoljna? Da. Neće nas ponovo, molim te. Pa ako budem bila raspoložena. Neko ino, onda tebe. Što? Ti si ljubomorna. A dobro, pa šta? A dobro, ljudi, pa svako... A Zola ne završava tek tako u devojke. Dvocevka. Ponekad sam. Pa kao, pa kao. Boli me, briga. Vidim, budem iskren. Sad nek gleda ako će i Svetog Petra.